Vidim da je veliko interesovanje preko Fonda za razvoj poljoprivrede za nabavku poljoprivrednih mašina pod veoma povoljnim uslovima. Mi smo oborili i doveli do jednog, rekao bih, mnogo povoljnijeg nivoa nego ranije uslove pod kojima se preko Fonda za razvoj poljoprivrede može konkurisati za nabavku za kreditne linije za nabavku poljoprivrednih mašina. Danas ćemo pokušati, interesovanje je prilično veliko, imali smo čini mi se manje od 200 realizovanih ugovora ove godine, interesovanje je negde preko 700 gazdinstava ili poljoprivrednih proizvođača paora je apliciralo kod Fonda za razvoj poljoprivrede. Pošto je to zadatak, te aplikacije nisu signal, one su zadatak za nas, mi ćemo danas pokušati da pronađemo dodatna sredstva, prema tome mislim da treba pratiti u narednih 2 do 3 nedelje. Budite na vezi sa sekretarijatom, sa onima koji pratite i vi lično, Fond za razvoj poljoprivrede, dakle, nove mogućnosti za nekoliko stotina miliona dinara ćemo obezbediti za nabavku poljoprivrednih mašina preko linija koje operiše Fond za razvoj poljoprivrede.